Da li je Coca-Cola Zero zdrava? Da li utiče na gubitak telesnih masti? Da li može da sjebe dijetu? Ćao, brothers and sisters, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam, brat, pričati o jednoj stvari o kojoj ste mi baš puno pisali, bukvalno kao što ste mi pisali za ruke, znači 500.000 poruka, kako ruke, snimi klip za ruke itd. itd. Isto je tako bilo i za ovu stvar. Pitate me da li Coca-Cola Zero ili Zero, kako mnogi kažu, utiče na gubitak telesnih masti, da li može da sjebe dijetu itd. itd. Pa sam rešio dakle da snimim klip i ovome i kažem par reči. Uvek ono što ja mislim. Neko drugi možda misli drugačije, neko treći opet drugačije itd. Vi ne zaboravite da subscribe-ujete, da lajkujete kanal ako vam se svidio i ako vam se nije svidio, da ostavite neki komentar u klipu i volim vas, brat, sve, idemo niš! Dakle, da počnemo. Prvo od stvari, da li je Coca-Cola Zero zdrava? Moj odgovor, definitivno ne. Možda je čak i gora od obične Coca-Cola koja ima šećer unutra. Kako ste se pitali 100 puta, vi je pijete ona slatka. Znači, to je zbog toga što ima veštačkog zaslađivača u sebi. Sad ja znam, puno vas će prokomentarisati, znamo, brate, smaraš i te stvari. Ali očigledno puno ljudi ne zna, pošto me konstantno pitate, pa ću onda uklopiti sve, da li utiče na dijetu, ono što mislim, ali reći par nekih stvari o onome što ja mislim o ovom proizvodu. Veštački zaslađivači su nešto, ljudi, to je nešto najgore što postoji na svetu. Bolje uzmete šećer da jedete nego te veštačke zaslađivače, verujte mi na reč. Naprimjer, jedan od glavnih veštačkih zaslađivača u Coca-Coli Zero je aspartam, jako loša stvar koja također može da izazove dijabetes i izaziva dijabetes. Puno sode unutra, puno kiselina, loših stvari, znači definitivno nije zdravo. E sad, ono zbog čega ste mi najviše pisali, ono što vas je najviše zanimalo, a to je da li Coca-Cola Zero utiče na dijetu ako je neko na specifičnom režimu ishrane, želi da izgubi telesne masti, kilograme, da li mu ona smeta? Moj odgovor je sad i zauvek ne. Dakle, onaj ko je na dijeti, ko želi da smrša, ništa mu neće uraditi Coca-Cola Zero povodom toga. Znači, ne mogu da kažem 100% sam siguran, ali 99% sam siguran. Iz prostog razloga, ja sam na svakom mom katu, za ove koje ne znam što znači kat, kat znači kad se režem, kad sam u procesu definicije, pio. Pijem je i dan danas. Da me pogrešno ne shvatite da kažete serem o nekom produktu, ja kao nemam pojma ni ja. Pijem je, imam je ovde sad, neću vam je pokazujem jer ne znam da li smijem zbog videa, YouTube-a i svega tih prava, neka sam novu u svemu ovome, tako da nemam pojma. Čak i ako popijete, ja na primjer uvijek pijem limenke, 5-6 limenki dnevno, verujte mi da vam neće uticati na dijetu, to jest na skidanje masnih naslaga. Ono što također morate da znate, to je da ima puno kofeina, što na primjer može da vam izazove. Meni isto nikad nije, znači ja pričam onako kako jeste, meni nikad nije, može da izazove nesanicu. Znači ako pijete u nekim večernim časovima, nemam pojma, večerate u 7-8 sati, 9 ili čak 10, pa onda posle toga se spremite da spavate, kod nekih ljudi izaziva nesanicu. Čitao sam po forumima, neki klijenti moji koji su je pili javljali su mi se sa takvim simptomima i onda smo izbacivali Coca-Cola Zero. I njihov normalan san bi se povratio i mogli su da spavaju kao bebice. Tako da eto, brothers and sisters, to je bilo samo par reči bukvalno o ovom produktu, jer mi je puno vas pisalo, pa smatram da je bilo relevantno da snimim ovako jedan klip o ovome. Nadam se da sam vam pomogao, na vama je izbor da li ćete ili nećete da je pijete. Nije zdrava, to vam opet ponavljam milion puta, ću da kažem još, nije zdrava, nije i ne bi trebalo da se pije. Ali kao i uvijek, ja mogu da seram do sutra ovde, vi ćete sami sve jedno da uradite ono što želite da uradite. Tako da, drago mi je što ste bili tu, što ste pogledali klip, vidimo se u nekom sljedećem klipu. Zaboravite da lajkujete, subscribe-ujete ako niste i volim vas, brat, sve, idemo!